To smo rekli zauvek, zar je bila samo slatka laž, zauvek. Čekala, samo tebe čekala, a ti bez reči ostavio sve. A sada ljubav u meni polako vraća se tebi, sada znam. Večno boje ovako. Sada znam, znam, da ljubav je naša, samo večnost je čuva. Hajde priđi polako i znaj da tebe volim, Jelena. Godine prolaze nam godine, ali ja još uvek čekam dan kada ću doći do tebe. Volim te, da li čuješ reči te, veruj mi da i ja čekam to. Hajde dođi po mene. Tuga, večno bole ovako. Sada znam, znam, ljubav je naša, samo večnost je čuva. Hajde priđi polako i znaj da tebe volim, Jelena. Dobro večer svima. Dobrodošli i osjećajte se kao kod svoje kuće. Nadam se da će moja ulaganja ovdje mnogima uskoro biti od velike koristi. Posebno mojim dragim prijateljima koje nisam vidio godinama i koje nisam mogao da zaboravim. Uživajte u prijemu. Uskoro ću imati veliko zadovoljstvo da vas lično pozdravim. Može kratka izjava za Budimir Beketović? Ne, žao mi je, ma, zaista ne. Jedna, samo jedna pitanja. Thank you.
se desilo? Ništa. O čemu možemo ovdje da razgovaramo? Ne razgovaram s tobom. Mama, šta se desilo? Sine... Zašto plačeš? Tata je u pravu. Razgovarat ćemo kasnije, molim te. Dođi sutra kući. Hoćeš? Šta se desilo unutra? Je li te neko dirao? Saša, molim te. Nemoj da si tvrdoglav. Ne viđamo te mjesecima. Onda dođeš i postavljaš suvišna pitanja na pogrešnom mjestu, u pogrešno vreme. Dođi sutra, kao što ti je majka rekla, pa ćemo da razgovaramo. Skloni se. Sa mnom možeš da razgovaraš kako god hoćeš. Ali pazi kako se opudiš prema mojoj majici. Je li to jasno? Izgleda da nisu baš zadovoljni. Možda im nije prijao šampanjec. Da, da. Šampanjec. Tatjana, ko je ovaj mladić tamo dole? Saša, Jeleni Ratkov sin. Novinar je. A baš tako izgleda kao pravi svjetski reporter. Da, upravo si baš tako izgleda i koliko vidim baš se ne slaže sa ocem. Slušaj, raspitaj se malo o njemu detaljnije. Da li ima poroka, da li je zaista dobar novinar, da li je u sukobu bilo s kim, tako to. Aha. A ja sam mislila da tebe zanimaju Jelena i Ratko. Tatjana, Saša je Ratkov sin i sasvim je isti otac. A kao što narod kaže, iver ne pada daleko od klade. On je Jelenin sin, Vuče. Šta misliš o tome, a? A da nazdravimo, šta misliš o tome? Idem, ja nisam ništa jela ceo dan. Zato što se to desilo tamo dole? Nije bitno. Jevi, kako ti se dopada Beograd? Da li se ga ovako zamišljala? Super. A zašto je tvoj dolazak izazvao takvu pometnju? Ma ni zbog čega, Helen, ni zbog čega. Neki moji stariji prijatelji malo su se iznenadili, to je sve. Živjel. Šta se dogodilo? Zašto su svi ljudi onako reagovali kad se pojavio onaj čovjek? Ja sam vidjela da su neki otišli s prijema. Ko je? Ja sam vidjela da su neki otišli s prijema. Ko je? Ništa. Sad ćemo da pijemo i da se zabavimo, zato smo došle, zar ne? Slušaj, kad bi to skinula te naočare, znaš? Pa ti uopšte ne bi izgledala tako tupava. Ako jednom poludim, napravit ću ribu od tebe. Ozbiljno? Ti sam žena koja čini... Može jedno piće, profesor. Je se desilo nešto? Tako je to sa starim prijateljima. A da nije to možda zbog govora koji ste napisali? Ja se stvarno izvinjavam, profesor, ali ja sam bila ubeđena da će moj šef iskoristiti govor. Znam da ste se mnogo namučili i da... Profesore, verujte mi, ja znam šta znači biti umetnička duša. Ali moj tata je bio pisac, znate? I on je isto tako kao vi. Isto tako patio kad bi neko odbacio ono što napiše. Patio, u isto vrijeme nikom nije hteo da to pročita. Ja ne znam, valjda se plašio kritike, otkud znam. Nekako teško mi to da objasnim. Pa, verovatno je tako. Znači, u pravu sam.
to vas je uvredilo. Ne, ne, nisam uvređen. Zbunjen. To je prava reč. Evo šta ćemo, profesore. Ako se slažete, naravno. Pošto ste mi mnogo simpatični, ja ću zamoliti moga šefa da vam plati malo više za taj posao. Ne, nemojte, molim vas. Ja veoma dobro poznajem vašeg šefa. Odrasli smo zajedno. I da sam znao od ove reči, pišem za njega. Napisao bih besplatno. Mada, u tom slučaju ne bih znao šta da napišem. Pa vas je dirnuo ponovni susret, jel to? Ako je to u pitanju, onda ajde da nazdravimo. I još nešto. Ne morate da mi persirate. Ajde, ajde, cugli. Hoće ti pomoći da zaboraviš bilo koju. Ajde. Momče, pa diši malo, pa nije ti ovo cucla. Polako, Petre, polako. Hvala, ne pijem. Žao mi je, ali moram da se povučem. U mojim godinama čovjek se brzo umara. A nećete da ponesete govor? Nema potrebe. Obećavam da ću da ga pročitam. Ako želiš da se dosađuješ, onda napred. Dosađivati se sigurno neću. Veoma si ljubazna, Tatjana. Hvala i doviđenja. Vidimo se, profesor. Helen, zašto se malo ne zabavljaš? Zašto ne plešeš? Za ovu staromodnu muziku ne mogu. Pa ti idi tamo i traži da ti sviraju ono što ti voliš. Samo ako ćeš ti da plešeš sam. To neće ići. Na vas, mladi, je red. Ima li neku iz svoje generacije? Ima jedan sladak, ja, ali obražen. Mislim da će mu ta osobina biti potrebna s obzirom na tvoj karakter. Ko je ta Bladić? Nešto parkira automobil. Ajde, dovedi ga, hoću da ga upoznam. Daj, tata, što ti pada na pamet? Zašto? Zato što parkira automobil. Nikad i niko u našoj porodici Helen nije imao predrasud. Ti si uvek znala odakle ja potičem. I koliko sam se namučio da steknem ovom bogatstvu. A znam, ne radi se o tome, nego... Nego? Rekla sam ti da je obražen. Ostalom, naći ću nekog drugog da mi pravi društvo počeras. Pa naći nekog drugog. Ajde. Da. Dragana, nema potrebe da me kontrolišeš. Pa stalno me proveravaš. A dobro, što me onda zoveš? Da, nemoj me zasmejavati. U redu. Napravit ću ti reportažu o ovim divnim ljudima iz Jet Seta. Ali je ovo posljednji put da sam pristao pokrivam jedan ovakav događaj. Da, evo, ulazim, evo. Penjem se u stepenicu. Šta, jel hoćeš da čuješ kako se penjem u stepenicu, a? Da. Koga vidim? Pa znaš koga vidim? Vidim Brad Pitta! Vidim ladno Brad Pitta na prijemu! O, ali Batica nije sam. Znaš ko je s njim? Pa s njim je Penelope Cruz! Ma, Dragana, nisi u toku, ej. Tom Cruise je popio odjevu. E, ali izvini, moram da prekinem. Upravo mi prilazi jedna crna manekinka koja hoće da džuskamo, ej. O, Naomi, maco. Naomi, ovaj duš, ženska glava, bre, rekao sam ti da smo na javnom mestu, pa... Ta na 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 na. Da li mogu da te zamolim da se udaljiš od moga automobila? Evo, čuvao sam ga. Da ga neko ne ukrade i... sačuvao. Čuvao si ga tako što si skakao po njemu. Pa to je takozvani živi štit. Znaš, čuo sam neku buku i pomislio sam sebi. Neće moći ove noći vi pokvarena bando kradljivaca. A da nisi možda video i vanzemaljce? Čekaj, ti stvarno veruješ u te stvari. Okej, mislim i to je nešto. Jesam ti rekao
da super izgledaš kad si ljuta. E, daj mi ključ od kola. Ću odeš da me muvaš. Ne bi ja to mogao. Stvarno nisi baš tako svoj, a? Jel, nećeš da me prijaviš što sam ti džusku po kolima? Ovaj put ćeš da se izvučeš. Hvala ti. Ne znaš koliko mi to znači. Posebno zbog moje dece. Ti si oženjen. Mislim, imaš decu. Irenu, Olgu i Borisa. Ja sam udovac. Žena mi je nastradala u saobraćajnoj nesreći. Olga, ona je najmlađa i zahteva posebnu pažnju, zato što je u invalidskim kolicima. Ali oni su divni, svo troje. E, samostalni su oni i oni sami zarađuju za život. Pevaju po ulicama narodne pesme. I ja radim dva posla. Evo, parkiram automobile i radim kao perač u tepih servisu. Perem tepihe. E, nekad ovo licku fleku moraš satima da ribaš, ribaš i... Što ti imaš dugu liniju život? Si ti uopšte nekad ribala tepih? Nisam. Žao mi zbog tvoje dece. Nisam znala. Mada iskreno ti kažem, pola toga što si rekao ti uopšte ne vera. Sposoban i vredan. E to neću da dozvolim, Jelena. Neću da dozvolim da ga ti braniš. Ne mogu da podnesem i kad izgovoriš njegovo ime. Je li ti jasno? Udara sam se za tebe. Ne za njega. Šta još hoćeš? Rodila sam ti dvoje dece. Više od 25 godina smo u braku. Šta još hoćeš, Ratko? Izgleda kako da ti je krivo. Krivo mi je što nismo bili srećni. Ali ne zbog Vuka. Zbog nas samih, Ratko. Da. U početku sam ti bila ukras jer sam bila lepa i mlada. U posljednje vreme sam ti smetnja. To nije tačno. Tačno. To nije tačno. Tačno je tačno. Sad tebe volim kao što sam te voleo nekada. Misliš da bi ja bio besan na Vuka da te ne volim? On meni ne može ništa, u stvari. Ne može mi ništa. On je jedan mali, sitan bednik. Kome se sreća uspijenula, ali ja ne dozvoljavam. Ne dozvoljavam da ti se približava. To ne dozvoljavam. Ne brini.
Prošlost je ostala iza mene. Kako je mogla da ostane iza tebe? Pa ti si ga voljela. Jesi ga voljela? Molim te, ne počinj. Posle svega to je smešno. Upalit ćeš auto? Ili ću morati pešice kući? U krajnjem slučaju zaboravili smo da je on ubio tvog oca. To nikada nije dokazano. Ne. To nikada nije on dokazano. Upucao tvoga oca, Vladimira. Što to pričaš? Nisi video da ga je on ubio? Ili si lagao? Nisam. Si lagao? Nisam video. Nisam ga zatekao tamo. Sa osmehom. Pogledao telo svog mrtvog oca. Zinija. Nisam hteo da prizivam prošlost. Ja nisam kriv. On je kriv. On je kriv što se vratio. Molim te. Nas dvoje. Sad moramo da budemo zajedno. I molim te, vodi me kući. Vodi me kući. Molim te. Imaš da mi kažeš da ti je neka žena po imenu Tatjana dala novac od nekorporacije s tima i da ti je žao što se nisi bolje raspitao. Morao sam da uzmem pare, Ratko. Ti si me na to naterao. Rekao si da treba da se ubrizga injekcija kapitala u tvoju firmu. Ja sam te na to natrao. Ja ne? Da ti znaš od posla, Momire, ustaješ ujutro u 10, šetaš centrom grada, prodaješ jeftine fore nekim klinkama, jedina ti je briga da nije možda počela da ti opada kosa. Uradit ćeš mi dve stvari. Prvo, vratit ćeš novac Vuku Despotoviću kako bi on mogao da vrati meni moj prostor. Drugo, raspitat ćeš se odakle je došao. Kako se obogatio, komu je pomogao, s kim spava? Sve, sve, sve. Sve što bi mi pomoglo da ga oteram odavde, razumiješ? Ne mogu da mu vratim pare. Kako? Kako ne možeš? Potrošili smo ga na dugove. Shvati, Ratko, previše smo dugovali. Kamate su sve pojele. Sve je krenulo nizbrdo. Morali smo da platimo da ti ne bi završio u zatvoru. Pa li ti znaš šta se tu događalo? Ne znaš, ali naravno to ne znaš. Tu je moj otac donosio važne odluke za ovu državu. Tu se pisala istorija. Tu se odlučivalo o sudbini hiljade ljudi. A sad da to ostane mogu. Ne
neće moći. A ako ti je do tog mesta toliko stalo, tebi, tvojoj porodici, što si uopšte prodao? Sad me ostavi na samo. Molim? Izađi napolje. Odličan procenat šuta i 5% Bobo, ne prestani da mljackaš. Te pa Miro, što mislite, mogu ja da budem sportista baš kao ovi? Ili možda filmski glumac? Pa, znaš, svako je rođen za nešto. A da, kao što ste vi rođeni za kuvaricu. Ja nisam kuvarica, ja sam dama. Pa da. Pre nego što sam došla u ovu kuću, kao sasvim mlada, radila sam volonterski u jednoj medicinskoj ustanovi u Novom Sadu. Pa kad je to bilo, u Prvom svetskom ratu? Da. Bili ste bolničarka, znači? Ja to nisam znao. Pa šta, što niste nastavili to da radite? Što ne radite više to, šta? Počeli ste da se bojite krvi i povređenih i tako to. Imala sam problem, čisto sentimentalne prirode. Opa. Energična teta Mira je bila zaljubljena. Svim srcem. U pogrešnog čoveka. Je li bio oženjen? To je bilo platonski. Sram te bilo. Pisao mi je divna pisma. Da. Ali kasnije se nismo razumeli. Kako se niste razumeli, ja pisao vam pisma. Jel niste znali azbuku? Slušaj, ti si stvarno bezobrazan. E, neću više da ti pravim šnenokle. Šta me tu ispituješ kao istražni sudija? Dobro, pa mora da je negde zabrljao nešto. Ili vas lagao. Čovek uvek zna kad ga neko laže, a kad govori od srca. Dobro. I šta je bilo sa tim momkom i sa tim pismima? Bilo je... Ajde, nemoj više da me zapitkuješ. Ako si završio s Jelom Tutanj. Jesi nešto čuo sinoć? Meni se čini da su se Ratko i Jelena svađali kad su došli kući. Ne, ja sam zadžonjao čim se film završio. Dobro, ajde sad na posao. Teta Miro, a jeste se ljubili sa njim? Ovako. Marš. Evo! Gde? Gde šta? Znaš ti dobro šta, Saša. Halo bre, šta radiš? Ili jesi ti poludela? Ostalo, šta ćeš ti ovdje? Trebalo bi da si u Parizu. Kao što sam i mislila. Nema ni jedne jedine reči. Ništa nisi uradio. Pa dobro, u reportaži će pisati da ništa nisi uradio i da je tvoja karijera završena. Aj, šta, ti nisi normalna. Ti si ladno došla čak iz Pariza da bi vidjela da li sam ja napisao reportažu. Saša, moj posao zavisi od tebe i od ostali za koje sam ja zadužena. I ovo ti ozbiljno kažem, ja neću tolerisati da ne izvršavaš moje naređenja. Ovaj posao je veoma važan. Čekaj, stani malo. Suviše si pametna bi pričala ovakve gluposti. Kakve je važnosti jedan bogataški prijem, molim te. Pa dobro, reći ću ti. Zašto je bitno da pratimo svaki korak tog Vuka Despotovića? Zašto? Priča se da je njegova imovina sumljivog porekla. Šta, trgovina oružjem? Ili droga? Pa ne znam. Neću da donosim zaključke. Može da bude sve, a ne mora da bude ništa.
Možda je nevinašca, a možda sam đavo. To ti treba da istražiš. Dobro, zašto mi to juče nisi rekla? Zašto si me poslala na prijem kao da sam novinar iz tabloida? Pa zato što je bilo bitno da se s tim ljudima zbližiš bez predrasuda. Kako bi priča bila objektivna i autentična. Ne. Saša, talentovan si da čitaš između redova, zato si i poslata ovde. To od meni laskaš sad. Pa ne baš. U stvari odmah ću ti reći da si pao na ispitu. Da? I da ćeš cele iduće nedelje pisati horoskope i vremensku prognozu. Ćao, čekam te u prizu. Dragana, e, stani malo, čekaj. E, meni je stalo do te reportaže, mnogo. Pa sinoć kad si me zezao preko telefona i nije baš tako izgledalo. Molim? Molim šta? Idi kod Naomi Campbell pa se žali. Ne mogu da... Ma, Naomi Campbell? E, ona je izbliza u odnosu na tebe pravi gabor, veruj mi. Nego, daj, moraš da mi pružiš jednu šansu. Horoskop nedelje by Saša Milijaš. Savršeno. Znaš šta? Ako mi to budeš uradila, ja ću se bacim sa Eiffelove kule, majke mi. Izvoli, baci se, ali ajme mi na vreme da to zabeležim kamerom. Saša, trebalo je da napišeš reportažu ovde, kao što vidim, nema ničega. Nema ničega. Šta je ovo? Cela reportaža. Priznajem, nisam fotografisao, ali zato se ostalo tu. Nemi. Pružit ćeš mi šansu? Još jedan od tvojih trikova, a? Pružit ću ti još jednu šansu. Ali ću prvo da pročitam ovo. Ćao. I šta sad? Obavestit ću te. I... Nisam znala da imaš tako dlakave noge. Ćao. Koja si ti veštica? Ja nikad nisam upoznala nekog ko sebe muči tako kao ti, Sofija. Kako možeš da vežbaš tako mamurno? Baš zato, Sandra, baš zato alkohol strašno goji. Sve u životu ima svoju cenu. Ako ne platiš, umireš. Nije mi žao da umrem, ali neću da umrem, debela. Razumeš? E, baš je grozno da živiš tako. Evo, ja mnogo jedem, a uopšte se ne gojim. Služi, maco, neće ni to doveka trajati, znaš? Godine čine svoje. Ali možeš sad da mi ispričaš onu misterioznu priču o famoznom Vuku Despotoviću? Nema tu šta da se priča. Jelenin otac je ubijen na proslavi njenog 18. rođendana. Ja sam bila dete i bila sam tamo. Desilo se ubistvo. Užas. A koga je ubio? Kažu da je Vuk. Čekaj, ti to tako kažeš? Čekaj, to znači da smo mi bili na prijemu kod nekog ubice? Niko ništa nije dokazao. Posle toga je Vuk pobegao ili je otišao, ne znam, Sandra, ne sećam se, rekla sam ti, bila sam samo dete. A kako je ubijen taj čovek, Jelenin otac? Neko je pucao u njega, iz pištolja. Nemoj ništa više da mi pričaš. Nemoj ništa više, onda da me pitaš, molim te. Ajde, molim te me. A kako se to dogodilo? Koliko se sećam, bili su odrasli i nas tu nekoliko klinaca. Jeleninog oca se sećam po tome što mi uvek davao bombone kad sam bila mala. A te večeri je nekoga je našao mrtvog u nekoj od soba. Neko. Ko? Ajde malo me jače, molim te. I molim te, nemoj više ništa da me pitaš, važi. Da što ja mislim? Ako ja ovako nastavim, ja ću sigurno ostariti prevremeno, a?
Znaš, Zofija, ja se uopšte ne plašim starosti. Slušaj, Miše, nikad to da kažeš, znaš? Najstrašnije što jednoj ženi može da se desi je... Starost. Slušaj. Slušaj. Ja moram bolje da upoznam tog čoveka, znaš? Vuka. Zbog čega? Pa zar te ne plaši, Sofija? Zar te ne prolaze žmarci kad znaš da je on možda ubica? Prolaze me žmarci. Plaši me. Bolje reći užasavam, Sandra. Dakle, kombinacija želje i straha mene jako uzbuđuje. Dušo, ti bogati i moćni muškarci, znaš, mogu da pomognu da mladost malo duže potraje, razumeš? Sofija, ti mene plašiš. Zašto? Ja još nikog nisam ubila. Mislim, još uvek. Dobar dan, Momira, kako ste? Ide nekako. Šta mislite o sinoćnom prijemu? Pa ne znam šta da kažem. Zašto? Nešto nije bilo u redu. Da pređemo na stvar. Od početka ste znali da je moj šef Ratko Milijaš. Da, naravno, čovek za čiju imovinu je zainteresovan moj šef Vuk Despotović. Igrate igru. Ne razumijem o čemu pričate. Ne znam da li da se smejem ili da se ljutim, ali u svakom slučaju vređate moju inteligenciju. Znali ste, od početka ste znali da se njih dvojica znaju od ranije i da su im sudbine vezane. A sad ne pogledajte u oči i kažite da ništa o tome niste znali. Predajem se, Momire, znala sam. Ali ja ne znam detalje, samo sam radila svoj posao. Šef me je zamolio da na njegovo ime kupim taj poslovni prostor. Jedino što mu je bilo važno, to je da sve bude legalno. Drago mi je što se slažete sa mnom. Nisam rekao da se slažem s vama. I vi i ja radimo za vrlo moćne ljude. Moramo li striktno da čuvamo njihove interese ili možemo da budemo i prijatelji? Okej, prijatelji. Dobra odluka. Da pređemo na ti. Dobro, Momire, u redu. Evo, izvoli, pogledaj ove papire. I molim te, pitaj svog šefa da li je zainteresovan da proda još nešto od svojine. Ja se stvarno više nemam vremena. Žurim. Ćao. Ćao. Vladimir, kako ste? Evo, ne vidim Jelenu. Hteo sam ovo da vi predam. Problemi, a? Sa ženama. Ne sa ženama. Nego? Sa ženom. Samo jednom. Ajde, malo gucni. Ovo će ti pomoći da zaboraviš bilo koju. Ajde, ajde, cugli. Ajde, polako sam. Ajde. Ajde, mala! Ja,
Evo. Vuče. I znaj da tebe volim, Jelena. Vuče. Sofija Jovanović, došla sam da razgovaram sa gospodinom Vukom Despotovićem. A je li imate zakazan sastanak? Ne, draga, nemam, ali mislim da nema potrebe, jer je gospodin Vuk bio vrlo ljubazan prema meni na prijemu. Žao mi, ali trebalo je da se najavite. Uostalom, on i onako nije ovde. U redu. Sačekat ću ga. Korporacija Stigma, izvolite. Kako ste rekli? Žao mi je, ali ništa od toga. Poslaću vam to mailom. Čujte, sad stvarno žurim, treba nešto hitno da završim. Čućemo se kasnije. Prijetno. Vi. I šta tražite ovde? Nisi gladna? Nisam. Još mi odsutno. O čemu razmišljaš? Ne razmišljam ni o čemu. Ni o čemu. Jelena, nemoguće je da ljudi ne razmišljaju ni o čemu. Možda o nečemu i razmišljam, ali to nije ništa bitno. Ne razgovarati se, jel? Pa to je u redu. Evo, ni ja više nisam gladan. Posle onog sinoć. Evo, ovo je stiglo. Jel? Vidim. Daj! Daj! Gospodi, s ljubavlju i poštovanjem. Na gospodina i gospodju pozivam u srdačan pozdrav na večeru. Thank you.
ću ga. Ubit ću tog Scotta. Oben Supernova Multi.